Salko, kad smo već kod mesa, vi ste inače čovjek koji voli ovako da pojede, da popije društvo i tako dalje. Međutim, i snalažljivi ste kada treba nešto nabaviti, uraditi i tako dalje. Ajde dajte ispričajte kad je meso u pitanju kako ste vi kupili jednom janje, sad ne znam tačno gdje je, ali ja sam čuo za to i želim vas da pitam po tom pitanju. Nismo mi kupili janje. Nego? Mi smo ukrali 2 janjaca. Mi smo u Hamburgu bili i moram spomenuti svog velikog prijatelja, isto ala rahmetelje, pošto je sve moje društvo fakat ala rahmetelje. Osman Čahodar došao je kod mene gore počet u Hamburg i mi smo onako šetali Hamburgom, tam Hamburg ko Bosna. Prošetali, išli smo van Hamburga s mojih prvi kolma. Znam da je bio Ford, imao gore mjenjač kod volana. Aha. I mi, bile slabe kočnice, sve slabo, mi šetali, pase, 1000 ovce, ni čobana. Kaže meni Osman, Salko, šta je? Viđaj dobri janjaca, preko šta bi ti? Kaže, hajmo doći, treba ukras 2. I ja se Osman dogovorimo i idemo mi, krenuli smo malo ranije zajebali. Odemo u Hamburg, taj Osman, Alam Rahte, bio tako jak da on je stigao i ufatio oba 2 ovako. I ufatio 2. I on je sjedio pozada, držao janjcima držao im usta, da ne bleču. I mi, kako ulaziš u Hamburg, bila je mala ovako, malo nize strane. A moja kola su bila postrana, nisu imali kočnice. Ja kočio tad i mivičnjakom. Sada ne smijem košti, ako udarim doće milica, naće janjice zatvorila, ono ubi Bože. Ja samo Švabi viče ovako i kada je Švabo to primijetio šta je s nami, kaže da su mi ludi utako ispred nas. Aha. I onda kad su mi došli u Hamburg, ja sam stanovo 5. sprat bio. Bilo je, više bio mrak. Ja. I ja kaže Osmane, gdje će mi to kleti? Kako tebe u stanu? Kako u stanu kulu stojimo? Kaže lako. I mi u lift i sa liftom idemo na 5. sprat. Kogod otvori vrata, gdje stane lift, nas narod vidi koja samo se pokrste i tamo se krste i bježu od nas. Mi došli gol na 5. sprat, ja imao veliki komfortni stan, tad sam bio oženit sa Crnogorkom. Aha. Šta je to, rekao Janč? Kakvi Janč? A je li ona bila kod kuće? Jest. To je Mahija moja, Jasna čerka. Dobro. Pa šta je sa tim Salko? Pa hlad, pa gdje hlad? A djecu, u kupatlu. Kako rekao lako, Bog te samo. Osman samo se smije, Osman kaže hoću baš u kupatlu. Sada kaže Osman kako sam, ja zaklo janje i dok sam ja ono hlavo, ono je drugo oblečao. I sutra ujutru... Bilo mu žao. Sutra ujutru zove mene ta moja komčica, ona je bila iz Modrice. Jedna muslimanka. Salko, šta je? Meni se Salko prekazalo. Šta se prekazalo? Kaže, bleči ovca. Bleči ovca, kaže, kako će ovca blečati? Ja ustala. Na 5. spratu sta. Bleči, ja, moj Salko, ustala, uze abdest. Alhamdulillah, Ana opet bleči. A šta ću, jesam poludla, majko moja nisam. Poludla, čujem, bleči ovca. Ja se, pošto sam ja znao šta je, ja sam se samo smio i čutao. A Osman, taj moj prijatelj, ala rahmetelj tamo pozada, drži kože i drži drobove da bacimo.